Stvarno nikad nisi bio na pecanju, Pavle? Ne. Ne. Nikad. Mrzim prirodu. Mrzim prirodu. Pogledaj. Tek što smo došli, a pogledaj koliko neki bubetina po meni gamiže, sve me svrbi. Šta je ovo? Pogledaj, šta je ovo? Krpelj mi se uvrno u mene. Da ću ga morati benzinom polivati kad dođem kuć da izađe. To je mladež, Pavle. Nemoj priča kakav... Pa to se čovjek se toliko otuđio od prirode, to je strašno. Znalo se nekad ima u školi, već ima priroda i društvo i onda ti kad si dovoljno porasto ima ovdje posebno priroda pa posebno društvo da čovjek to upozna kako treba. Znaš šta, ja sam u školi iz društva uvijek imao pet. Uvijek imao pet, zašto sam ja čovjek društven, volim društvo, volim popiti kafu, volim igrati tiket, a prirodu mrzim. Ja se čovječe ne osjećam prirodno u prirodi. Razumeš to? A... Zeleno kad vidim, znači jedino mogu na televizoru, na tiketu Maxbetovom, na onom papiriću i nuli na ruletu. A vi svi tako razmišljate, pa znam. Pa tako, pa sad i deca tako isto. To je najgore što oni tako razmišljaju. Jer mi kad smo bili kao oni što su sad, kad smo išli u školu u prirodi, da li ti sećaš? Pa ne možeš nas uhvatiti po šumi. Pa jedan povraća od onih otrovnih bobica pored drveta. Pa drugi igra badminton s vozačem autobusa. Treći dave detliće, ubijaju det... Mislim, to je samo po sebi delikvenski čin, ali kad pogledaš malo bolje, to je... Način da se upozna životinja, način da se upozna priroda, da se stvori neki timski duh, timski rad, da se izađe napolje malo na vazduh, bitno da se ne sedi pred ekranom, sad jedan detlić možeš misliti. Šta smo još onda radili? Pa smo uzimali smo one testere sa otova, one ubodne, pa ko će pre da obori drvo. Pa smo skakali u koprive leđima da se ošurimo što više, pa smo zmijama mahali devojčicama ispred face da se uplaše. Pa smo stršljeni. Ja sam tako voleo stršljena da pojedem. Pa stavim kečapa na stršljena kao pomfri da jede, što je divno. Pa se takmičimo ko će više stršljenova da pojede, pa ko će više da uboda komaraca da podnese. To je sad, ovi sad, pa to sve neke alergijske reakcije, ona devojčica što ima... Mala što ima na oku, onaj, nije to flaster, to je gaza neka vata, to stoji tu, ja ne mogu to da shvatim, jer zašto je nije na oku, nego je na staklu, jer znači nije na oku da ne bi ona videla, nego na staklu da ne bi ti video. Uglavnom ona takve ima alergijske reakcije, muva proleti pored nje, ona se ojede i krene da se guši, komarac kad je ujede, anafilaktički šok, pa šta bi ona sa stršljenom? Pa krenulo bi da se ljušti ko Terminator, tečna masa. Ajde, dobro, ne znam. Ajde. Ja, profesore, tečna masa, šta je Terminator? Ja sam jedan jedini put bio za 1. maj, povelo me ovo društvo. Kad smo klinci bili, doveli oni mene tamo u neku šumetinu. To je veselje, to se pije pivo, to se pevaju pesme, šatori, pa ne cirade da ne mogu da pokriju. Pa vodu u buretu doneli, pa vrte neku životinju, pa kuvaju neki gul. Pa srećni oni svi. Pa reko, bre, jebem vam mater onu nenormalnu, da li ste vi kretenčine mene doveli u ovu pripizdinu da me ujede neka cc muva pa da se otrujem, jel to meni treba u životu? Pali tu traktorčinu i vozi me do prvog nazad Maxbeta da roštiljam ponovom Lucky Sixu dok im server u Beogradu ne otkaže. Trza, ej Pavle, ajde, tvoja prva riba, ajde da uloviš, ajde ribu, vidi, trza. I ti koji pa... sebe, ma boli me bre čoveče, ti koji sebe predstavljaš kao civilizovanog čoveka, kao primjer ovog društva, pa malo pre si čoveče kroz ovog jadnog crva celom dužinom mudic povlači. Pa kad si vidio da neće riba toga crva namučenog tako, onda si rovca jadnog, ali njega si tako obušio da on ostane živ, ko nas Turci kad su na kolac navijeli. Pa rovac, Pavle, pa mora rovac da bude živ, neće riba da priđe ako rovac nije živ, on mora da se muči da bi riba videla, ne može da stoji. Pa čoveče, jel ti shvataš koliki je to šok za samog rovca, a da ne pričam koliki je šok za ribu? Pa ta jadna riba pliva po toj vodi, ide, razmišlja o svojim problemima, razmišlja šta će... Vidi nekog tog tu bubu, to rovca, sva srećna ga nako ujede. Kad krene odjedno pola face da joj trga, razumeš, neka čelična kuketina. Pa ti tako šta bi ti volio, ti da ideš tako po gradu, iskupiš neki indeks, pa grčka salata, pavlaka, ti zagrizeš ono puno žileta. Majde bre čoveče, pa jebe mi tebe.
Jebe mi šumu ovu i ovu ribu što ne može da se izvuče. Manite me bre, šta si me doveo još dva dana ranije ovdje da idem. Čekaj, Pavle, evo ribe, stani, stani, evo riba. Evo je. Vidi je, maksimalac. Šta sad kažeš, priroda, pogled, vidi. A, pa li to zlatno? Je li to zlatna riba, profesore? Kako zlatna riba? Pastrn, do duše nešto je oljuštena, ne znam, kao, možda od muke se oljuštila, teško od života, siromaštva, ne znam. Pusti ti to, pusti ti to. Nemam ja s takvima, samo da se prestane vrtiti sećanje. Slušaj, ne kurvo mala, znam sva svoja prava. Ne budeš li mi ispunila tri želje, nosim te da te pune vegetom i nekim tikvicama, da te peku. Prva želja, da mi banka odobri kredit za refinansiranje, već refinansiranog duše kredita, da orfanelica prestane da mi ignoriše, što ne znam što dešava, i što je najbitnije, da današnji tiket, ovaj još nerođeni koji još uvijek nismo dobili, da današnji tiket bude dobitan. Je li to jasno? Ćuti, kurva mala. Znači, odobrava. Znači, znak odobravanja. Evo ti je. Evo ti je. Vraćaj je u vodu da je ne gledam. Daj. Ovo su nekad bile udice, ne ovo. Ne možeš izvaditi. A ni riba nije što je bila, Pavle. Hoćeš da je nogom pridržim? Pa ne znam kako da... Pa čupaj to, profesore, povuci. Evo ga. Tako. Šta kažeš? Tri želje, a? Ajde, leti slobodno. E, sad na miru, kad nema više ovoga pecanja, da uzmemo i da odigramo dobitni tiket, ovaj što nam je zlatna riba obećala. Ajde, ajde. Nema signala na planini, nema signala na planini, nema interneta na planini. A nema. Nema. I šta sad? Šta sad? Ja da umrem ovdje, kako bi ja kome mogao javiti da sam ja umro uopšte? Pa kako profesore naprave podvodnu kameru da snima kamera pod vodom, a ne mogu da naprave da ima signala na planini? Pa gdje stavljaju uopšte te antene ako ga ne stavljaju na planinu, čoveče? I ti što si me doveo ovdje, što dva dana ranije da me bubetine jedu, ma idem, pre manim. Dobro, gdje idem, neću da idem, čoveče, vidiš li ti što je ovdje neki? Pa sve se čuje, sve se kreće, sve se pomije. Pa, aj vidi ovako, ne može, čekaj da ruku obrišem. Ne može, nema domet, ali može hitan poziv. Hitan poziv možemo jedan da napravimo. Maxbet hitan poziv? Ne, hitan poziv, hitna služba, hitan poziv. Kuka, kuku da zovemo, hitna služba, pa da vidimo kuka će da nam nešto pomogne. Alo, bolnica, jel kuka tu? Kuka je, jebem te, jel čuješ glas, valjda? Što se ti javljaš na... Pa ti si vozač, šta ti javljaš na telefon? Evo, za prvi maj samo kuka radi. Doduše, ko ovi programeri što kažu, radim remote. Work from second house, my house, ajte vamo. Ma gde si ti, bre, odakle radiš, šta pričaš? U prirodi, evo ovdje cveće oko mene, svež vazduh, ima zvukova mnogo, pecam, lovim, ajde ovamo, ajde. Evo, ostavite prirodu, aj Sventuru će se od prirode pretvoriti. Jel ima interneta tamo, kuka? Ima svega. Ajde, sad ću ja dići gorsku službu spasavanja pa da dođe po vas, naći će vas gdje god da ste. Ajde bre, ja sam sve ovdje rešio, i roštilj, i pivo, i sve, ima i ligu šampiona zajedno da gledamo. Ajde, pričaj ti. Ajde, jepem, trza. Upeco nema, tu kuka kad te uvati. Vidje ovo, kapitalac. Posto sam upeco. Mogao bi ulovit nešto, profesor, jes tu? Bar sa kec, rutinski.